Do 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 do. One apple up on top, two apples up on top. Look, you, I can do it too. Look, see, I can do three. You can do three, but I can do more. You have three, but I have four. Look, see now, I can hop with four apples up on top. Tako, sad može, jel da Bogu? Mogu da divanim, vidi kolika sam, više sam od ove tujice. Divno, došlo napokon proleće, bar ga mi pozvali. Dalje došlo, jel nije zvanično, tu je negde na par dana do, ali sve je. Moj drug Boba i ja doveli vas čak daleko. Di smo to mi sad špartali, kude smo se mi to sad sve šetkali i dokle smo došli, išli smo zdravo daleko. Tako smo zdravo daleko išli, sve da se je vodio nos tamo. Kaže, di se osjeća ona fira šunka kad se iznese iz salamura i nadimljena, gde ona bude onako najlepša? Tu mu krinu. Di će druga da bude, ali tako, Bobo? Mi sklopili jedan lep, fin dogovor sa vlasnikom, evo, ovog ove divne plantaže, sa gospodinom Sinišom Rokvićem iz, kao što rekao, Mokrina, koji je inače učesnik jedne jako lepe akcije koju mi sprovodimo sa generalnim sponzorom naše emisije, to je sa gospodinom Janošom Kovačem. On nas je uputio na ovog divnog čoveka koji živi i radi ovde u Mokrinu, koga znamo iz ranijih nekih godina kada je radio u rasadniku. A on se sada bavi evo proizvodnjom i uzgojem ove ovako finih, zelenih, lepih komada za svačiju baštu. Koji ima baštu, za one koji imaju zgradu. Pa je vidjela se bi to. Vidjela sam da na zgradama na terasama, evo, postoje ovako neki primjerci, ljudi hoće malo zelenela da unesu, pa onda se, eto, obrate verovatno Siniši, pa tako nešto odmah. Ja lično nisam znala da ovoga ima u Mokrinu, a eto, kažem, Janoš nas je uputio, čovjek inače učestvuje u akciji Jabuka na dan i školama daje sadnice borića ili već šta od ovoga, da bi oni upotpunili svoj eksterijer, što je vrlo pohvalno. Otuda nas, evo, ovde u Mokrinu i razgovaramo sa Sinišom. Siniš je tu negde, sad ćemo da ga pronađemo kroz ovu šumu borića, malih, vrlo malih i čudnih vrsta, ali tako, Bobo? Gledajte kako ja to prelazim, samo da mi Siniš je na upice kako ja se prelazim tuda kuda ne bi smela, sad će da vikne, da odande nekuda. Siniša! On čovjek radi, verovatno. Inače, ovde se nalaze razne vrste, ne znam čega, ja to već ne bih znala da kažem, znam. Ovo je... Dobar dan. Siniša, ja vas predstavih od prilike ko je to danas gost domaći u emisiji Klin Čorba, koja, ne znam da li znate, je osma godina kako je pravimo i radimo ovu emisiju. Tako da ste vi jedan od onih koji je učesnik ove emisije, nadam se, za mnoge lepe i interesantne, koja ima taj kulturni moment u sebi, morate priznati, što mi je drago. Mi smo, kao što sam već na početku rekla, od gospodina Janoša dobili tu jednu vrstu sugestije da bi bilo lepo da Kikinđani, ne samo Kikinđani, kogod da gleda, a sve pozdravljam ko danas gleda ovu Klin Čorbu, da predstavimo evo ovo šta vi radite. Prvo ćete nam reći, Siniša, drago nam je na prvo mesto što ste eto pristali na ovako nešto da snimamo, deo onoga što je vaša, rekli ste mi u kolima hobi, ne hobi, ljubav. Da. Ovo je vaša ljubav. Prvo ću vas pitati od kada se bavite ovim, odakle ljubav prema svemu ovome i eto, otprilike da nam predstavite šta vi to radite, čime se to bavite, koliko je to teško, posle pitanje ići samo od sebe. Pa, bavim se ovim već 5 godina, odnosno ovo je sad već 6. godina kako se ja privatno bavim. Ovaj posao sam zaboleo dok sam radio u društvenom
preduzeću Rasadniku koji je nažalost, čujem, ukinut i ta firma pretpostavljam da više ne postoji. Međutim, 12 godina rada tamo, a inače sam agronom. Struci, da, tako da sam samom mojom školom sam opredeljen i upućen na bilje, a tokom 12-godišnjeg, znači službovanja u Kikinskom rasadniku, ja sam zavoleo konkretno ukrasno ovo drveće i šiblje koje pripada oblasti hortikulture. Nisko rastinje. I visoko, Pa da, ovo ipak ide do... Da. Kažete mi, Siniša, ovdje se sad nalazim upravo, ja ne znam sve ove vrste, volila bih da poznam, znam tu je da to različite vrste, tu je različite vrste borića, pa nam eto objasnite otprilike šta li sve ovdje možemo da vidimo, konkretno šta je, šta se u Kikindi najviše traži, a šta najbolje ide? Pa, znate šta, trenutno ovdje uzgajam najviše četinare, međutim, tržište zahteva, morat ću da... Počnem da proizvodim, odnosno već sam počeo da proizvodim i lišćarsko drveće i ukrasno šivlje. A za sada preovlađuju četinari, to znači crni bor, beli bor, smrče, obična jela, kavkaska jela. Evo, da, evo vidite, ovo je recimo jedna kavkaska jela, na primjer. Ovo je primjerak kavkaske jele. Pa ono je počne liči na borić više. Da. Da, pa da, slični su. Znači, to je kavkaska jela. Ona jako čini mi se otporna. Jeste. Šta možemo otporna, da... Otpornija je, recimo, od naše obične ili bele jele. Dokle može da naraste? Veliko je to drvo, raste 15, 20, 30 metara. Ali u prirodnom staništu, znači na planinama. Aha. Jer Panonska nizija nije prirodni ambijent. To nije prirodno stanište. Za nju, ove dvije? Uopšte za četinare, znači. Uopšte za četinare. Četinari su ipak biljke nešto više nadmorske visine, ali određene vrste mogu i... I lepo da se ponašaju. I kultivari, da, mogu da se uz normalno čovjeku u pomoć i negu, mogu da se gaje ovdje u nizijskim predelima. Zatim ima, recimo, ovo je smrča. Evo, do nje, to je smrča. U narodu obično ovakve biljke naziva jelama, ali to nije jela, to je u stvari... smrča, znači pored nje je kavkaska jela, tako da se može onako vizualno kad su jedna pored druge, može se uočiti određena razlika između njih. Zatim uzgajam razne kultivare tuja, kako okruglih, tako i ovih usko piramidalnih, nešto viših. Recimo ovo je tuja globoza. To je jedan okrugao kultivar koji naraste možda do nekih metara i po metara i 80 i formira pravilnu okruglu krošnju. Ono tamo što vidite, to su crni i beli bor. Znači imamo ovdje, ovo je crni bor, a pored njega je beli bor. Kad su jedan pored drugog, onda može da se uoči određena razlika. Znači, beli bor ima ipak nešto svjetlije iglice koje su vremenom kod odraslih jedinki i manje od crnog bora. Znači, crni bor ima veće i nešto tamnije, tamno-zelene iglice. Dok je beli bor nešto svjetlije, s tim što beli bor i crni i beli bor su podjednako otporni. I oni su se dosta dobro aklimatizovali ovdje u Panonskoj niziji. Snalaze se na ovom zemljištu i u ovoj klimi, znate. S tim što beli bor ne podnosi gradske uslove, znači ne podnosi zagađen vazduh. O tome nema govora kod njega, on to ne trpi. Jako je pogodan za sadnju oko bolnica, sanatorijuma, oplemenjuje vazduh sa taninskim materijama, izlučuje u vazduh, ali ne trpi, znači, zagađen vazduh. Dok crni bor odlično ide kako u van gradskim, tako i u gradskim uslovima. A kažete mi, oni tamo iza, to su sve borići. Ovo ovdje što vidite, evo vidite sad, ovo je isto saksijski bor. Znači, ovo ovdje sa desne strane, to je sve beli bor. A ovo sa leve strane, pored njega, to je crni bor. Koji se više traže? Su ljudi upućeni, ne znaju? Pa neko više, neko manje, uglavnom, ne baš toliko, pogotovo nisu upućeni oko belog bora. Beli bor nešto slabije kupuju, a crni bor ide, sasvim solidno.
solidno ga ljudi i poznaju ga više. Na ovom terenu nema toliko belog bora, znate. Sad vi meni kažete, s obzirom da sam potpuno, što se toga tiče, tabula rasa, znači ništa ne znam, da mi kažete, one mogu da se sade tako što vi sadnice ili semena, kako, na koji način vi sada sve ovo podmlađujete i, i opšte radite sadnje? Pa, znate šta, četinare je relativno lako proizvesti semena. Za razliku od lišćara, četinari se dosta uspešno proizvode i semena, ali ne svi. Naprimjer, crni i beli bor vodi poreklo iz našeg šumskog gazdinstva Požege. Znači, seme sam kupio u šumskom gazdinstvu Požega, to je, mislim, najveći na Balkanu doradni centar šumskog semena. I odatle nabavljam seme. Isključivo crni i beli bor proizvodim i smrču, i jelu, proizvodim i semena. Ovo ostalo proizvodim iz reznica. Znači, poživljavam reznice. I ovdje imate primjerak, evo na primjer, kako ste, ne, kako ste rekli da se ovo zove? To je kavkaska jela. Jako lepo. To je kavkaska jela, to nije moj proizvod, to sam kupio gotov repromaterijal, znate. Ali običnu jelu, to ću vam pokazati, običnu jelu sam ja proizveo i semena. Kažete mi, ova zemlja, vi ste ovdje, mi smo ovdje jedna ulica u Mokrinu, u pitanju, da. I ova parcela je vaša, jel te? Da. To je da, to što vi da, radite, yes. To je već 5 godina se bavite yes, tim. Da li yes. mora posebno tretman zemlje, da li posebno zalivanje, da li posebne neke uslove traži? Pa, što se tiče zemljišnih uslova, nisu veliki probirači, bitno je da nije krečno zemljište. Ovo je zemljište prve klase. Peskoviti černozem, tako da oni ovdje imaju odlično stanište što se tiče zemljišta. Šta je bitno? Bitno je samo obezbediti, leti dovoljno vlage, imam znači, sistem navodnjavanja i veštačkom kišom i kap po kap, tako da. Bez toga nema ni govora o kažete mi koliko je ovaj... Četinari inače nisu toliko zahtjevni prema zemljišnoj vlazi, trpe odlično zemljišnu slušu, ali su vrlo probirljivi i ne podnose vazdušnu vlagu. Vazdušnu sušu. Da, da. Vazdušnu sušu, a koja je ovdje, nažalost, veoma prisutna. Veoma prisutna u ovom regionu Severnog Banata. Vazduh je, leti izrazito suh. To vas pitam i zato što, na primjer, tuje. Jako mali broj ljudi znam koji znaju sa tujama i obično posle 2-3 godine one se sasuše i potpuno klonu i onda kupe 3-4 i samo vidite kako je potpuno suva. Što? Da. Šta pa, to radimo što ne valja? Da, pa ljudi rade ispravno. Oni, ako ne, možda i ne rade ispravno, ali žele verovatno ispravno. Žele najbolje toj biljci. Međutim, šta? Bili smo svedoci prošle godine kako je bilo leto. Četinarima rast prestaje recimo na 35 stepeni, a prošlog leta je retko kad i bila temperatura ispod 35 stepeni. Znači, kad danima traju visoke temperature, pa praćene suvim, vrućim vetrovima koji sušuju vazduh, oni u takvim uslovima ne mogu da opstanu. Znači... Imao sam i ja gubitaka veliki. Znači, bilo je uginuće, to se zove toplotni udar. Znači, biljka jednostavno ne može da preživi. Ne može da preživi kad je izložena danima, ona ne može odavde da se skloni u hladovinu. Ona je tu danima izložena, recimo, temperature od 41, 42, pa po ceo dan. Bez obzira što je štitim, pokušavam da je zaštitim zalivanjem i zemljišta i veštačkom kišom, opet ne mogu sve da opstane. Kažem vam, beli i crni bor su najotpornije na ovakvu istoriju. A za, po mom iskustvu, ono što sam ja... Da. Se ljudi odlučuju često za to, kao neki prirodni zid prave između i ne znam i ja. A šta je ovo? Lažni čempres. Jao, što ovo ima divne bobice. Lažni čempres, da. A što je lažni? Lažni čempres. Lažni čempres ili pa čempres, jeste. Lažni je zato što je nešto manjeg rasta, liči na pravi čempres, ali su nešto manjeg porasta od pravih čempresa. To baš je zanimljivo. To su kultivari koje je čovjek stvorio, pa da. Aha, e onda nam kažete, evo, ovo smo pričali malo pre, zato što ima čudno kad se ovako uradi. Da. Neće. To je isto jedna vrsta smrča. A
minijaturna smrča, zove se, stručno se zove Pica glauca conica. To je mala smrča, naraste nekoliko metara u visinu, a formira oblik kao da je jež, znate, ona jako, bude jako gusta, veoma je dekorativna. Mada, dok je ovako mlada, to još ne može da se uoči tek kad naraste ba nekih 70-80 cm. Pobrkalo se mi sa onom, sa tisom, jel da? Sa tisom, da. Pobrkalo Tisa je ovdje, evo pored. Evo možete pogledati tisu. Evo, to je, evo, to je mlada da. Tisa, jest. Da. To je, to je zato što ima, vidi bobovo. Vidiš? Bobovo baca seme, šta onda to radi? Šta ste to je rekli? Semeni omotač. Sa precvetavanjem. Sad je njega? Da. Tresem i onda on neće imati seme i onda se ne... I ne raznožava se semenom, tako. Aha. Da. Onda znači nije ništa. Da, da jeznicama se raznožava, to vam mogu posle kasnije pokazati. Znači on... Koliko je ona teška za ovaj... Nije za teška, dosta je zahvalna. Otporna biljka i... Ima jako malo prirodnih neprijatelja, prirodnih štetočina, vrlo malo, zato što luči izvesne otrovne materije, uslovno rečeno otrovne materije, znate. Jel te, sad mi to kažete? Ne, rekao bi ja to. To bi ja rekao na vreme, nije to toliko, to samo može da izazove alergiju. Aj, divno, i to. Sve to kao ono zubukne. E sad mi kažete, dobro, da se da. Zna, i bolje da ne diram nešto. Da. Ovo, jesmo predstavili šta je to? Nismo, kažete nam šta je to? Pa to su određene vrste, ima nešto uspravnih kleka i pretežno su to tuje. Hemijski znak za kleku. Kleke, hemijsko jedinjenje, kleke, da. Kleke mogu biti uspravne, a mogu biti polegle. I dalje se dele po nekoj klasifikaciji na evropske, američke, himalajske kleke i tako dalje. Skyrocket ili nebeska raketa, to je jedna... Jedan kultivar uspravne. Skyrocket, you know what I mean? Wow, yeah. Sred mokrina skyrocket, a? E, tako, da. Da se znamo. Tako. A ovo je pravi jelka novogodišnja? To je smrča, da. Ili što, kako je narod zove novogodišnja jelka, to je smrča. E sad vidite, ovo je kavkaska jela ovde. Da. Kavkaska, eno ih tamo, obične jele. Ako možete da ih snimite tamo. Znači, prižite li? A ne možete prići. Ajde, ne mogu da priđem, evo sad ćemo prići tamo malo bliže pa ćemo da vidimo. Evo ga, znači to je, to je obična jela, jeste. To je ona vita jela koju... Zelen bor. Jeste, tekom koju brzi u pesmama pevaju. Tako. Ovo je jelkica. Da, to je zelena smrča. To je zelena smrča, ovo je plava smrča. Ovo je također plava smrča, pored nje je zelena smrča. Au. Jeste. Viš, Bobo, sa kakvim preznanjem možeš da uđeš ovdje, si video? Nema što tek tako. Vita jela, zelen bor, ala smo se zaglavili, dobre. E, šta još imamo? A koliko vrsta uopšte imate ovdje, svega? Koliko ili uopšte znate koliko imate? Pa teško, morao bih da uzmem spisak. Mislim da samo tu je nekih 15 kultivara ima, minimum. A možda i više. I kako ćete sad vi meni da predložite, ja vam kažem ovako. Stanem u jednu ulicu koja je dosta sabijena u ovoj kuće. Kuća mi je dosta visoka, nemam puno prostora što se tiče zemlje. Samo sa jedne strane koja nije sunčana, tu bih mogla malo možda, ali je zemlja dosta onako glinovita, što se kaže, jesu tako kaže? Da. Šapnite mi ako ne vidim. I ja bih tu htjela da imam eto jedno 6 tujica, a otprilike negdje oko 4 metra, može? 4 metra šta? Imam tu zemlju, da, to prosto. Da, vrlo je jednostavno. Možete recimo da posadite tuju kolumnu. Evo je. Tuja kolumna idealna je za živi zid recimo. Ako hoćete do komšije da sakrijete zid, da se ne vidi. Na 80 cm se jedna od druge sadi, na metar, metar i 20. Sama zatvori, ne treba orezivanje, ne treba ništa. Kako poraste, tako zatvara kolumna, znači stup. We'll be right back.
Pa ovaj, htjela da vas pitam i sada, koliko njoj treba da od tolike naraste do tolike? Pa vrlo je jednostavno, ovaj, tu je kolumna negde od 40-50 cm u toku godine naraste. Znači za 10 godina možete očekivati da će biti 4 metra visoka. Gju, pa moguće? Da. 4 metra, ah, to je baš zdravo velik. To nadkrivi moj komšijski zid i ništa ne vidi. Tako. Nemoš komšija da gleda ni. Tako ne. Ništa. E tako, dođu gosti, e tako što. Jeste, ne može da zaviruje. To mi treba. Jel da, Bobo, skrobiju se. Tako je, ovo nismo pričali. Ovo smo sve rekli, jel te, koji su jesmo, te tu, uglavnom sa ove strane su smrče, jele i vorovi. Koje gajim u zemlji, mada smrče gajim i saksijski i bor pretežno gajim saksijski. Sad nam objasnite ovo. Prema znam šta je ovo, ali ću se praviti kao da ne znam. Da. Pa ovo je... Ajde, to se može nazvati to neki matični žbun ili matična biljka. To je mahonija jedna žbunasta biljka koja mi koristi da sa nje skidam reznice u cilju dalje reprodukcije. Znači, inače se može gajiti i saksijski. Dosta je ovako dekorativna, recimo, karakteriša je to što kad počnu jači mrazevi s jeseni, onda dobije ovako bordo lišće. I to bordo lišće sad polako u proleće se povlači, kako formira sve više i više hlorofila, da ponovo postaje zeleno lišće, a pojavljuju se žuti, veoma lepi, mirisni cvetovi i medonosna je biljka. Moramo da miriše, možete medeno, da se... Ako možete sad nešto još da osjetite. Miriši. Još nije potpuno furo cveta. Divno miriši. Da. Nije ništa i to malo... Evo i ovdje možete uočiti naslage kalcijuma. Da. Veštačke kiše, to je nešto što ne mogu da izbjegnem. Naslag je kalcijuma. Tako je. Da. Onda se to sve bučno da te naslag, šalim se. Ne ima tu boj, to mislim. Ne, to je, da. To prirodno je tako. Jeste, tako je. Kažite mi koliko vremena morate da provodite ovako u vašem ovom divnom pa delu. Znate šta? Bašte. Posao je zahtevan, ajde, površina za sada nije... Naročito velika, tako... Ne brzo da kopavate, da prekopavate, da... Mora se kopati, i to ručno, nema hemije, ništa, hemije, znači sve to mora ručno da se okopa oko svake biljke. Zima je bila topla, trava je rasla cele zime, bilo je kišovito proleće, rano proleće, kraj zime je bio kišovit, trave ima mnogo, znači kopanje će biti mnogo. Šta vi morate? Kopanje cele godine. Znači, jedan put mesečno minimum mora to sve da se okopa. Jedan put mesečno mora da se okopa. Ne, motikom. To mislim. Motikom se kopa, zatrpavaju se rupe, popunjava se, dovlači se nova zemlja, pošto se vadi sa busenom, znači vremenom polako se spušta nivo zemlje, mora nova zemlja da se dovlači redovno. Svake 2-3 godine nasipam zemlje. Naravno, kvalitetne zemlje i uvek sadnje ponovo, mladog repromaterijala i tako dalje. Aha, vi sad napravite tamo one boriće, jel te, vi ih tamo izdvojite i onda ih ovde zasadite da se da oni jačaju. Tako je, tako je, jesno. Sve ovo što vidite ovde, to može znači da se proizvodi i saksijski. Znači, sve može da se proizvodi i saksijski, samo je stvar, eto tako, tehnike, ko kako želi ili... kako se snađe, kako ima više afiniteta prema... Ja radim i jedno i drugo. Znači, proizvodim i saksijski i ovdje u lejama. I kažete mi koliko su Kikinđani zainteresovani, koliko dolaze, kupuju, koliko se razumeju uopšte? Pa razumeju se ljudi. Najviše vole da kupuju tuje. Tuje kupuju i vidim da se mnogi razumeju, a i ko se ne razume, većina njih prihvataju. Samo. Jeste. Savete i sad, tako dalje. Sad vas pitam je ono što će mi vjerojatno neko pitati što nisam pitala. Eto, konkretno ta tuja, pošto je prodajete? Pa ja važim kao rasadničar koji nije nešto pretrajeno skup. Sve se to kreće negde od 200 do 500 dinara. To, sad treba se čuje. A, da, to je ta cena. Tako nekako. Sve zavisno od uzrasta, od vrste i pa da. Tako dalje.
Dakle, Siniša, sad se nalazimo u prirodnoj leji, jel te? Nisam pogrešila. Pa jeste, u leji, da. To ste i pravi od trske nešto. Ukopana leja, trap, ili tako, nešto, može. Još to je toplo ovde unutra, divno. Da. I šta vi sad ovde radite? Pa, ovde je u stvari proizvodnja repromaterijala. Znači, reznice su na ožiljavanju. To je znači proizvodnje repromaterijala iz ožiljenih reznica. Kad ste vi to stavili, kad je ona tako već narasla, šta je to nije gore? Nije narasla, takva se skida. Ovo je recimo aha, danas... Aha, sečnete pa zabodete. Jeste, danas... Pikirate. Tako je, tako je. To se pikira, ali skine se na poseban način se skine i na poseban način se malo obradi reznica i koristim i hormone, onda, hormone za oživljavanje, da, i mora da se stavi u poseban supstrat, znači supstrat mora da bude od nekoliko komponenta. Da, s tim što malo ima i stajnjaka dole, ispod ovčijeg stajnjaka zbog grejanja. Temperatura oživljavanja, za oživljavanje treba da bude temperatura tu 20 ili preko 20 stepeni, znači 22, 3, 4 stepene bi trebala da ima unutra. To je neka optimalna temperatura za oživljavanje, kada su one najbrže oživljavaju, znači stajnjak ih greje malo dozdo i moraju biti pokrivene folijom, pošto vazduh mora biti zasićen vodenom parom, mora biti vlažan vazduh. Ako je vazduh suv, reznice neće da se oživljavaju i dehidriraju. Aha, i koliko to traje? Jeste. Pa, posle mesec dana počinje kutuja, recimo, posle 25-30 dana počinju prve reznice da puštaju korenčiće. To su adventivni korenovi, znači to nisu korenovi semena. Koren se tu ne razvija iz glavnog klicinog korena, već iz delova stabla. To, i onda, znači, nakon toga idu saksije pa napolje, jel? Jeste, nakon toga se premeštaju u manje čaše, manje saksije, s tim što direktno ne mogu ići odmah na sunce, nego moraju ići u hladovinu, pošto je tu sve gore. Kažite mi, proces od ovoga, kad stavite tu reznicu, do momenta kad može da bude već onako ožiljena i već fino, snažno da možete da prodate, koliko to traje, taj period? Pa nekoliko godina. Znači, posle godinu dana, ona sledećeg proleća ili na jesen bi mogla da ide da se sadi u leju. Teorijski bi mogla da ide da se sadi. S tim što je to mala biljčica, znači treba je još nekoliko godina da raste, da bi dostigla neku visinu od recimo 70, 80, 100 cm kada može da se prodaje. Pa znači vi ste sve ovo počeli pre, a sad ste tek počeli da prodajete, tako nekako? Ne, ne. Ja sam krenuo tako što sam prvo kupio repromaterijal. Tako sam krenuo, ja sam morao da nabavim repromaterijal. Jer da bi imao reznice, moram prvo imati odrasle biljke sa kojih ja moram da skidam reznice. Možete sečiti reznice, da, podrazumeva se. Malo je zahtevan posao. I malo se dugo čeka kao, na primjer, sa lešnicima. Dugo, čovjek mora biti strpljiv u ovom poslu, ne može to ništa na džabu. Ovo je bez meda, znači ovdje se može prava aroma osjeća. E sad vam kažete, Siniša, evo to smo nekako prilike pred kraj same emisije, mi smo prilike malo samo zagolicali ili mašta oni koji razmišljaju kada kupuju tuju, kako je ono uopšte došlo do toga da bude tu i kada je kupuju. Kažite nam, evo, ono što smo rekli, Klin čorba jeste emisija u kojoj se priprema nešto s hrane, ali ne mora uvijek da bude to što se i podrazumeva neki put, stvarno niti se ima uslova. Ovo sad što upravo pijemo, to je čaj napravljen od borića iz vaše bašte. Tako. E sad nam objasnite kako smo mi došli do tog čaja. Predivan je, mogu da kažem, vrlo aromatičan, lep ukusan. To je čaj od belog bora. A ovo je crni? To je crni bor, jeste. To je crni bor, mogu objasniti, recimo može čaj da se pravi i od crnog bora letive. Jeste. Da, bor je, čekinari su puni smole. Samo što je ova grana malo starija, treba izabrati mladu granu, grančicu.
mladu grančicu koja je prečnika možda svega 4-5 mm, 3-4 mm grančica i odseče se vrh sa mladim pupoljkom, vrh i da na tom vrhu bude nekih 20-ak, možda 30-ak iglica, mladi iglica. Taj vrh se odseče i prokuva se. Prokuva se u vodi, znači pre upotrebe treba ga oprati. Da, isprati malo iglice, staviti u pola litre vode i prokuvati. I kuvati možda kad proključa voda nekoliko 3-4 minute da se kuva i da se ostavi, da ostoji pola sata tako u vrućoj vodi da se samo ohladi. I posle toga možda se pije. I ga često pijete? Pa ne baš tako, ne baš. Pa što, mislim, baš je lepo. Pa jeste, imam toga, mogu ga piti svaki dan, ali nemam neku naviku. Jo, pa vi ništa lepše nego završite svoj radni dan ovde, ovako gušterišete se, što se kaže, to je narodni izraz. Radio po firmama, naučio sam kafu da pijem, da kafenišem, tako da mi je to ostalo u nas. Čaj ne, potrebno da ovo je predivno. Da. A vidite kako je divno sunce danas. Ono nas prosto sada tera da mi ovako fino popijemo čaj, nije tako toplo, ali ovo je čaj od buka. Možemo i koju suštiju probati. To je sledeća stvar koju sam htjela da vas pitam. Znači, osim što se bavite ovim, ne pravljenim čajem. Da. Ja sam lepi, ovi Boris. Vi pravite suve šljive, Jora se diko, moja siroma se, tako ide nekako. Imate svoju sušaru, znači? Imam sušaru, tako je. I koliko je to proces koji iziskuje, šta iziskuje? Ovo su sa košticama ili bez? Sa košticama. To su šljive sa košticama, znači, uglavnom radim suvu šljivu, nešto sam malo probao paradajzi, probao sam nešto malo i jabuku da sušim. Kamilicu sam isto probao da sušim, ali to sam sve tako više onako istraživački čisto da se naučim. A sa šljivom intenzivno radim, trudim se bare. To su vaše šljive? Jeste, Stanley šljiva, da. To je Stanley, to što držite u ruci, to je Stanley šljiva. To je Stanley šljiva koju krasi krupnoća i sladak ukus. Košicu će probuzam. Ne smo da se priča punim uzima. Znači, sad smo probutali. Sviđa mi se zato što se ne osjeća dim. Da. I to je vrlo bitno. Kada kupim šljivu suvu pa se osjeća na dim, lepo ne mogu da berem. Da. Nema dima. Šljiva je suša na vrelim vrućim vazduhom. Znači, proizvodi nemaju nikakvog kontakta sa česticama dima. Pa zato su fine. Baš su lepe, nemaju onaj opor i ukus. Kažem, ne volim kad kupim šljive, da duše operem ih normalno pre nego. Da, oseti se kao šunka. Da. Ne. Svaka čast. Znači i to može. Kod gospodina Siniše Rokvića. Svega ima. Molim lepo. Divno je. Ja čak ne bih završavala ovu emisiju još jedinu s vremenom, zoliko mi lepo ovo sunce, ovaj čaj, med, Borić, šta da pričam. Ali, došli smo do kraja, mislim da smo sve rekli, osim što mi niste rekli da imate i ginko. Da, imam i ginko, imam i likvidambara, srebrenolisnog javora, gorskog javora, breze, sve sam to počeo polako. I rekli ste, ono tamo je sad upravo boba gledaka, to... Lovor višnja. Lovor višnja. Lovor višnja. I toga imate. I toga imam, jasno. I rekli ste da ste krenuli te lisni... Sa lišćarima sam krenuo od jesenas, od ovog proleća. I to sa kojim ste prvo krenuli? Pa morao sam... Ginko sam? Ginko, da. Ginko sam sam proizveo, na primjer. Nabavio sam seme i sam sam ga proizveo. A nešto... Čekajte, kažete mi? Nešto sam i kupio gotovog repromaterijala. Ginko ima veliki ispred opštine. Veliko drvo, ima još neka par me... Kazali su mi da se ovo toliko teško, a moja mama, eto, moja mama Živka, ona je uspela da imamo u dvorištu ginko. Znači, ne mora, zašto govore da je to toliko kao teško za da se ovo... Ne, ginko, nasuprot svim tim izjavama, ginko je veoma lak za podizanje. Evo i krenuo... On jeste sporo graste, ne raste brzo. Ali seme mu je odlična klijevost i vrlo lako se može doći do repromaterijala i semena. Nije problem. Da, pa eto vidim. Dobro, treba malo znati, ali neki minimum.
Da. Nije ništa posebno i teško. Nije. Tako. Imamo i čuvarkuću, jel te to da jeste, kažemo? Jeste, da, to je tako. Svaka čast, Siniša, a evo, nadam se da su Kikinđani i ljudi koji gledaju Klin Čorbu sad se upoznali sa ovim šta vi radite i koliko to možda bude stvarno zanimljivo i interesantno. Verovatno, onaj drugi deo toga svega, koliko je to teško i naporno, znate samo vi. A oni koji dođu mogu da uživaju u lepoti i da odnesu deo toga kod sebe i to ne za neke velike pare. E, hvala najlepše. Hvala i vama. Dragi moji, nadam se da ste uživali otprilike onoliko koliko i ja i nadam se da smo uspeli da motilimo još jedan prozor što se tiče interesantnih ljudi ovde kod nas u našoj opštini i našem velikom gradu. Hvala i do novog gledanja, prijatno!